Poštovani gledalci, 18:50, pravo vreme da vas pozdravimo još jednom iz najluksuznije vile Parovi. Poželimo dobrodošlicu u novo izdanje emisije Upoznajte Parovi. Maco, zatvorite vrat od sobe. Ste dobro? Dobro. Šta ima novo, ukućani? Kako si, Jelena? Odlično. Kako ste vi? Raspoloženo izgledaš. Uvek raspoloženo. Uvek osmih na licu. Da. Nikad u životu više srca nisam dobila. Da. Jel ima puno? Vi imate veliki pozdrav od svi od vaših fanova. To već znate. Vole kad vas vide raspoložene, kažu da vole da se igrate, da dajete pravi šou, tako da budite raspoloženi i danas u emisiji. Imamo sjajne goste u Studiju 1, vidjet ćete ih uskoro. Tako da, ajde da krenemo. Ne, ajde da krenemo. Brendone, dobar dan, dobroveče. Sve zavisi gde nas gleda, u kom kraju sveta. Zdravo, dobroveče, dobar dan svima, dobar dan tebi. Brendone, ono te kamera snima. Si raspoložen? Osmog na licu, ja sam vidimo. Raspoložen. Samo sam nekad na stand-by-u, ali ja sam prilično okej u zadnje vreme. Dobro. Ljubi ga majka. Okej. Okay. Onda te očekujemo da ćeš ovih dana kada budemo ponovo imali imitacije da idem zapevaš nešto. Pa ja generalno ne znam da pevam, izbegam da pevam. Šta se nerviraš kada je sve na playback? Pa i to da otvaram usta me nekako blam. Izvini, to nije loše koji put svako, da? Nešto ste pominjali moje fanove. Da, pozdravite te tvoji fanovi. Šta kažu? Šta kažu? Pa tu su novinari kad dođu gore u Studiju 1 da sve prenesu. Ma ne interesuju me novinari, interesuju me moji fanovi, moji prijatelji. Moji roditelji, pozdrav za sve vas, a novinari, nemam ništa da vam poručim, niti, dobro, neki su okej novinari, moram da kažem, a neki su baš smarači i primetio sam da favorizuju ovde neke, da, favorizuju ovde neke ukućane, a neki mi deluju pomalo i opsednuto i zaljubljeno ovde sa pojedincima. Naravno da gledam u kameru, neću gledam sigurno tebe. Kako je to mehanički? Tako da, to je bilo to. Ništa, fanovi, ja ću vam se obraćati u lajvovima, a specijalno ću vam se obraćati uveče kada svi legnu i dobijem svoj prostor ovde, da neometeno pričam. Pa ću vam reći kome sluša ovde, kome ne sluša. A vi znate šta treba da radite. Kome da se obratite. Dobro. Hajde, da bi svi imali pravo da nešto kažu. Dobro. Slažite se da budemo kratki i ekspeditivni. Naravno, hvala, okay, Jelena. Ok, hvala. Ajmo, Maco, na noge lagane. Kako si? Pa, srednja žalost. Srednja žalost. Čekaj, si crvenom si, što znači crvenom buci da sluti na rado, zato želimo da budeš radosna. A meni inače donosi crveno sreću. Sada mi je okej, ova boja mi je odgovara, nije prejaka. Tako da, kao ni moja sreća, nisam prejako ni srećna. Ne treba ni pretjerivat, ne treba biti ni presreta, ne treba biti ni pretužan. Najbolje, onako, zlatna sredina je najbolja. Dobro, okej. Čupo, hajde malo da izmešamo. Kako si Čupo? Vau, što bi rekao Čupa? Tražio sam od produkcije malo, pošto sam bio na jutarnji, preumoran sam zvan ovih zadnjih dana i bila je fešta i skakalo se i pjevalo, pa sam pola sata, sat odmorio malo u našoj predivnoj tamo sobi i evo, punio baterije, nadam se, bit će večeras zanimljive nominacije. Zato su te spašavali. Rekao si da si se zatvorio, da si morao da lupaš da se nisu čuli. Pa nisu me čuli, jedno 15 minuta sam i kucao, pa sam opet se vratio još malo lego, pa onda ustao, tako da sve u svemu dobro je. Dobro. Željko, ajmo na brzinski. Ćao svima, ovdje je Željko Stojanović Kosmanović, ja sam se naspao, nešto je malo mučio stomak. Malo sam, malo mi mučio stomak, sinoćne žurke. Imam nešto da vam da kažem posle, ništa nešto ludo, ali vidjet ćete, ne mogu ništa da odajem, što se tiče mog brata i nešto za Čajeta i Kevu da kažem. I to je to. Puno vas volim, uzivam, uvek imam ključne poteze u dobre vremena. Slađo, hoćeš da se obratiš? Nemam šta pametno za reći, da pozdravim, evo, Miki mi šapuće Gavru, da pozdravim Zorana i Jasminu, tetku i sve ljude, moje cure, Selmu, Vlatku, Ivanu, Tamaru, Tanju,
Sozorom kakav ti PR rade, ja bih pozdravio svaki dan. Ljudi, vi se tu zezate. Selmu nisam nikad ni vidjela. Cura iz Graca javila se meni, sve moje klipove stavlja na face. Šta misliš kako izgleda dalje? Plava, crna? Plava, ne priča dobro, mislim ne priča, ne piše dobro jugo jezik. Tako da, čim izađem, dogovorile smo se, nalazimo se. Zato njom fanovi zvane, zato što niko ne razume. I super su mi cure i sve ljude podrčula sam da je Makedonija dosta podržava, to znam preko Fejsa. Sve ljude, evo, pozdrav. Kako znaš, imaš informacije iz poljnog sveta. Imam, ja kad odem u izolaciju, ja imam sve tamo. I odem u koju god zemlju hoću, imam Facebook, imam sve. Sve možete, sjednete i zamislite. Da. Mašta može svašta. Hvala, Nenade. Šta hvala, Nenade? Šta sam ti dao? Hvala, Slađi, Nenade. A, hvala, Nenade. Hvala, Vesna Rivas, koja sređuje svoje obrve. I čula sam Milana, pozdrav za Milana. Šta ja da kažem, ceo dan sam pričao. Danas sam bio najaktivniji, više ne mogu. Ne znam šta mi sa životom, nešto se skoro uspidio. Da malo pre sam igrao futbol, treba sam, mislim, kao pimpovo sam nešto. Znam da ne mogu da pimpo kao pre kad sam bio malo. Ali sam pipovao, znači super, evo izvore, ajde pozdravim Biljanu, ja ću ovaj puta da pozdravim Biljanu, znači sam skroz raspolen, ne znam šta mi je, cao dan je bila muzika, pravili smo palačinke, ako možemo sutra opet da pravimo palačinke, malo bi dikram. Dobro. I futbol je bio zanimljiv. Sutra se delim u četiri grupe, ne u tri, nego četiri. Od kad futbol ima četiri grupe? Nažalost. U četiri grupe, ja proti drugu. Četiri grupe. Neće više nikad doći, Boško. Sutra je subota, pa valjda. Pa ne, jeste rekli, jel Ružnica danas rekla da idemo na obuku kako da ukrademo pisma? Slušaj. Ako me pošljete da kradem pisma, onda ne može dođi poštar. Evo, slušaj ovako, Jelena, pošto nema poštara, evo ja sad bi sigurno... Ko je rekao da ga nema, možda ga ima? Ne treba poštar, slušaj me, ne, informacije s mojom kada ne treba. Ljudi, dajte da dam jednu ideju, bit će svima zanimljivo. Fanovi koji pišu poruke, nek napišu lepo poruku. I bit će izbačeno na ekran. I lepo ćemo to zajedno da pročitamo. Neće zato što produkcija kači pitanja samo vezano za gasto sa Zoricom. Razumeš? Nije. I to je to. Jelena, ajmo da ajde da ubrzamo. Pa evo ja sam dao jednu ideju za sutra da imamo konec i da ti budeš u emisiji. Znači dobro vama, dobro njima, dobro nama, dobro tebe. Nije loša ideja. Ako sam ja podao, hoću s njima da ugodim, jesam. Zato što to niko na svetu nije uspeo, ja se dalje trudim i da budala sam. I pozdrav sve moje drage pozdrave, moju mamu koja danas ne radi, pošto je petak, sprema se da ide najvjerojatno u restoran, pozdrav za dve sestre i za moju mamu, I love you, majka forever, pozdravim i sve tamo, pozovi Vokija, Sikija, Danielu i Paganinija i sve ih zove dođu u restoran i mlađi i Gagu da popiju neku piće na moj račun, a ti ćeš da platiš. Miloše! Ljubim te, majka. Vesiću, ljubim. Dobro večer. Pozdrav mojoj porodici, mojim sinovcima, bratanicama, unučcima, pravunucima. Pozdravljam sve penzionere, moj Sandžak, rodni kraj. Pozdravljam Crnu Goru, pozdravljam Srbiju i neka im Bog da sve najljepše. Dobro, Zmaj, da čujemo i tebe. Pozdravljam sve ko želi čuti za mene. Završio sam. Hvala. Miki! Ovo je bilo vojnički. Kako si? Ja sam isto ko Željko, ja sam se naspavao, ja sam dobro. Pa kako svinja, date mu svaki dan da spava. Dobro. Ja vraćam kazne. Ja isto. Niko mi ne može ništa, niko ne može da me sudi, osim moje Kevo i Čavljeta. Vrš breni, nije on. Evo, Miki koji dobija ceo dan da spava, nije kažen. Svi su kažen. Nagrađen, napravi sranje, onda je nagrađen. Vrni lopu i spava. Evo ako, da znate, to smo danas jako rekli, 300 eura. 300 eura vam se svaki dan pišu kazne. Njemu se ništa ne skida. Piše se svima. Ne, ne piše. Jelena, ja bih molio produkciju da mi... Njegove kazne nisu objavljene javno, nego samo to ima kazne, ali nećemo pričati o tome. Ne, ne, ajde da pričamo malo javno o tim danasima. Kada je spavljena? Znaš li ti koliko je ono novčano kažnjeno? Da li si ti javno kažnjena za unošenje telefona i informacija? A to javno nije iznošeno. Razumeš? To je nebitno zato što sam pare unapred uzeo. Svaki dan spava po ceo dan. I svaki dan se piše 300 eura. Naravno, u kom putu svi. Nemojte da mene pravite ludom, jer vrlo dobro znaš. Sad se svalite samo kada se objave u sredinu. Evo ovako.
Današnji dan, evo, pošto kažete nisu validne, produkcija je zapisala ko je sve spavao. Danas svi koji su spavali, 300 eura. Zna se ko je spavao danas? Ja se, Jelena. Javno. Danas su nominacije, nadam se da će biti nominovan i dalje imam. Okej, sam. Nije mi i dalje mi se ide kući. I dalje mi se ide kući. Šta njemu pali? Spava po ceo dan, jede kad hoće. Jede palačinke. Ovo je sad već neki inat moj i to. Onda konstantno nešto. Prosto ne želi ovde da bude mi tako. Dajte nekom drugom reči, ću ovo raditi svakom. Ajde, Dalibore. Dobro večer. Pozdrav moje porodici Prokić, moje Mariji, mojim Vrbašnim Šćerancima. Dan je bio izuzetan. Igrali smo futbol, ja i Gastus. Pobedili smo ove ostale. Čitavih 15 minuta i popada. Da. I tebi bih htio da pohvalim. Vidim da se trudiš stvarno da unosiš pozitivnu energiju u emisiju. I svaka ti čas, Jelena. Toliko od mene. Hvala. Vesna? Želim da pozdravim sve koji nas prate ovoga trena. Ja sam opet zbog nezadovoljstva i izbacivanja emocija nakupljenih tokom nedelje, od ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak. Jutro zdreknula, iznala sve što me muči, sve nepravilnosti i ostalo, i opet izgubila dobar glas. Tako da... A ja se bezobratimo, pošto su gosti već spremni u studiju 1. Tako da, boli me grlo, tražila bih septolete. Zamolila bih moje drage prijateljici, drugarici i fanove koji mi šalju ono slatko od šumskih jagoda, ono leči, ali mi fale septolete. Tako da pošaljite mi septolete. Ok, sad ćemo se preseliti u Studio 1. Naravno... Veliki pozdrav za Milana i Stara! Milan jeste tu, ali moja koleginica Jelena Sekulović se potrudila da ima sjajne goste, tako da ćete imati prilike da vidite. Nadam se da će nam se uskoro priključiti i Ava, s obzirom da iza nju imamo iznenađenje. Jecka, veliki pozdrav tebi. Jeste, stigao je Avin tata. Ravice, kralju, legendo. Slika! Dobroveče, Jelena, tebi i dobroveče našim dragim parovima. Dobroveče svim našim gledalcima koji nas gledaju širom sveta. Ja imam i više nego zanimljive goste. Moram da priznam da su se raspričali i iako vidjet ćemo kakve su u odnosima Ava i moja gošća, ali ovde se njihove porodice tekako slažu. Naš večerašnji muzički gost je jedan mlad i uspešan dečko. Nedavno se oženio i postao je tata, ali svakako radi punom parom i pravi hitove. Verujem da će se naši parovi ti takako obradovati što je sa nama večeras, Milan Mitrović. Dobroveče i hvala ti na pozivu na ovako lepoj i divnoj najavi. Milane, kako se osjećaš kod nas u studiju? E, pa lepo mi je, toplo vam je ovde, lepo, udobno, veliko. Gledani ste, ljudi vas vole i tako, super je. Kako si se snašao kao tata? Pa, to je uloga koju sam čekao, ono što se kaže, celog života i super mi to ide. Ja i kupam i zajedno spavamo i zajedno se i družimo i ja joj pevam i pričamo. I upravo sada, verujem da je već sada da je mama kupa, pošto je tata već izašao napolje na posao, jer ja nakon ove emisije idem dalje svojim putem na svirku. Tako da, eto, ugrabio sam vremena nekako da stignem ovde i do vas i drago. Hvala ti, Milane. Pričat ćemo još o tome kakvi su tvoji planovi za naredni period. Sa nama je večeras i Avin tata. Znamo da Ava trenutno nije za stolom, ali vrlo brzo će da se pridruži i da vidimo da li će se obratovati svom tatu. Ivo, juče niste mogli da dođete do reči. Pa tako je, ovdje se osjećam kada sam doma. Pozdrav svima, svim gledalcima Happy televizije, svim ukućanima, voditeljici. I da vam poželim dobroveče. Miljana, imaš pozdrave. Danas sam bio sa tvojim roditeljima. Puno te pozdravljaju. Nemoj se sekirat. Ne izgledaš tako debelo. Izgledaš dobro. Pozdrav novim ukućanima. Njih do sad još nisam pozdravio. Svi ste odlični. Pogotovo svim curama. A normalno najviše Zmaju. Zmaj je ipak ono za mene najbolji. Najveći prijatelj moje kćeri. Do kave nema iskoristio, samo da rečem da su se sad javili i fanovi Željkovi, i fanovi Brendovovi. Pozdravljam Brendonovu mamu i hvala ona svemu što je poslala za Avu i Brendona pozdravljam. Pozdravljam Željka, njegovi su se fanovi isto meni javili. Javljaju se i Zmajevi se isto fanovi javljaju u vezi Ave. Ali Ivo, hajde da im ne prenesemo sad sve pozdrave, da vidimo kako će oni da reaguju na naše goste. I normalno Ava, moja disi. Da te vidim još jednom, u Beogradu ti ništa se ne sekiraj, meni je fenomenalno, danas cijeli dan stvarno, stvarno od one emisije sinoć, podrške su
pre dobri su komentari i ja sam stvarno presretan. Hvala, Ivo. Sa nama je večeras i Miloševa supruga. Ona je direktno došla iz Mladenovca i raspričala se sa Ivom. O čemu ste to, Slavice, vi pričali? Kako vam se dopada Ava? Super je. Ja nju obožavam. Kako se ona slaže sa vašim suprugom? Pa, ja sam zahvalan svima učesnicima u Vili i parova i pozdravljam i puno. I u studiju vas pozdravljam i gledaoce pozdravljam. I pa šta da kažem, ono, svi su na svoj način. Ko vam je favorit, eto, osim Miloša? Naprimjer, znamo, vjerojatno navijete za njega. Pa ja ovako da kažem. Kao favorit, moj muž je najveći za mene favorit. Ako me gleda, pozdravljam ga i pozdravljam sve u Vili. I nemam šta da kažem ni za jednoga od učesnika. Svi su na svoj način interesantni. Došli su da igraju i šta će drugo? Da nije. Svi su dobri. I da se zahvalim što su moga muža tako prihvatili dobro i kako ga cene i poštuju kao starije čoveka. Miloš se odlično snašao sa omladinom, zato i po drugi put u realitiju. A ova emisija ne bi bila tako gledana da nema predstavnika sedme sile. Za njega kažu najšarmantniji novinar, najbolje obučen i uvek za našu emisiju premijerno ima nove patike. Milan Milošević, star. Dobroveče. Da li da se zahvalim na ovoj najavi ili sam očekivao? Drago mi da sam večeras ovde sa vama, posebno što je gospođa Miloševa supruga prvi put sa nama u studiju, Avin tata i Milan Mitrović, koga uvijek volim da vidim. I drago mi što sam kod tebe u gostima. Novi star je u prodaji, kao što znate, od četvrtka do četvrtka, nenadmašiv, najčitaniji tabloid na Balkanu. Kao što vidite na novoj naslovnoj strani, ekskluzivne ispove Stani, u kojem ona otkriva sve pikanterije u odnosu sa Kristijanom. Tu je i Katarina Živković koja izgleda fura opet novog frajera. Ali tu je i Milan Mitrović. Tu je i Milan Mitrović unutra. Nećemo da otkrivamo kako bez Milana, ali moram reći da sad Milan više nigde ne ide sam. Tako da je njegova prelepa supruga ovaj put u novinama. Šta je se desilo između njih, također možete pogledati samo u novom broju Stara. Tu je i šok intervju Vesne Zmijanac. Tu je mnogo, mnogo učesnika parova i priča o njima. Kao i uvek pratimo od 24 časa i parovi su svakako gledani i najzanimljiviji. Milane, mislim da je pravi trenutak da se preselimo u vilu, da vidimo kako naši parovi reaguju na svoju porodicu, Milana i kako im se dopada naš muzički gost. Hvala puno, naravno veliki pozdrav. Evo, Miloše, svaki dan ste pitali pa gde je supruga, gde je supruga. Mi smo znali da ona dolazi u studiju pa smo želi da vas iznenadimo. Ja sad znaš što imam familiju veliku, pa ono čeljade mislio svemu da ti kažem, ne daj Bože, najgore mi tako, inače ja sam sa suprugom 41 godinu, pozdravljam moju Slavku, pozdravljam Avinoga oca, pozdravljam ovoga Milana pjevača, pozdravljam dragu voditeljku i Miloševića novinara. E, želim i spijem sreću i uspeh. Slavka, svi su dobro kući. Ona će vam to poslati. Samo klimni glavi i tako, ajde, e tako, pozdravi sve. Čujemo se i vodi računa i želi mi sreću. Ajde. Ava, došao je tata da podrži, kako kaže, svoju princezu. Naravno. Nećemo se ljubiti. Prvo da poželim dobrovečer svima u studiju. Gospođa Slavka, veliki pozdrav. Milane, što reći? Lijep kao uvijek i naravno i za pjevača. Tata, malo sam kasnila. Bio je pregled, sve u redu. Ne brini se. I ne znam, evo, neću pričati o realitiju. Ne da mi se. Još jednom ću ti, jučer nisam imala, jer nama vrijeme kraj. Kratko prolazi, jer smo oba dvoje brbljevi. Molim te, didu mi izljubi i ako je moguće, sliku sa pričesti gdje sam s djedom, ne znam da li si skupio u studiju, to bi mi jako značilo da držem ispod jastuka. Mamu izljubi, volim je. Jučer, znaš kako je bilo emocije, ne možeš, Bana bi se ljutila da se šminka otopila. Sve prijatelje, Dubravku, Sonju, ne znam koga ne. E, drugo, da prokomentiraš, nemoj komentirati ni reality. E, bit ću večeras nominirana od strane Ukućana, rekla sam sad Nikoli u nedjelju na Valentinovo, pripremi Lidiju, Gagu, Marijanu ili nekoga da me, ako bude trebalo dočekati... Čekaj, Ava, otkud ti znaš da će te nominovati Ukućani? Nebitno, nemojte mi se obacivati. Ne, naravno vidim oca, tresu mi se naravno ruke. Nemoj slušat ljubomorne ljude ovdje, već su počeli da laju. Pojedini, dobro si prozvao, čula sam iz tajne sobe, dobro si imenovao, u nas nema tabu tema. Prokomentiraj mi, ja nisam stigla, frizuru, šminku i
haljinu, toliko. Budimo drugčiji od ostalih. Čekaj, Ava, ali nisi pitala tatu da prekomentariše kako su imitacijama? E, obzirom da... Ako je gledao. Kako nije tata gledao, kako to... I da vidimo šta tata kaže za tvoje duete s Bojanom Bjelićem, jesi imala vrlo zanimljive tačke. E, i samo da tata da ti kažem, ovo mi neizmjerno znači, znam koliko radiš, da ti nije bilo lako, zahvali se Meri, što ste zamijenili smjenu, pozdravi Portos, doktora Mikuša Prenđu, znači sve, Salus obavezno, ne znam koga da ne pozdraviš, Sandru, Gabi, Vesnu, Ivanu, Anu, cijelu ekipu, Gocu, Pavla, Nemanju, ako sam koga zaboravila, naravno, Dubu, Loro, Leu, gospodina Jeftića, prokomentiraj duet ako si gledao i jučer mi je malo mi je bilo vremena. Naravno, nemoj zamjeriti, ovo je igra, ja više sam odlučila, sam baš me briga i reci mi da li si probao ko mu u kiflu, da li te boli želudac možda? Niste, to me zanima. I naravno, veliki pozdrav svima u studiju i nemoj se mrštiti ako se ja već ja mrštim. Hvala. Ava, nemoj da brineš, jer ne znam šta će biti večeras. Vidiš da su svi reagovali da neće te nominuju. Evo čekaj, Miloše, da još čujete. Zaboravio se te pitam za djecu ovu budbu, kako si, čuješ se s njima, da mi rečeš i komšilu da pozdraviš ti tad. Eto, to bi. Ajde, da se odmah preselimo, da čujemo odgovore, da bi mogli drugi ukućeni da se obrate. Jelena? Jelena, Ava, kao da se sinoć nije videla sa svojim tatom i ne može sve da mu kaže. Ivo, je li to tako i u vašem stanu? Rekli ste nam. Pa ona sinoća emisija sve kazala u 2 sata. Ja mislim da su stvarno gledaoci mogli vidjeti da doista mi ništa ne glumimo i da je najvažnije u ovom cijelom programu, u ovoj cijeloj televiziji, od prvog dana kada je ušla pa do dana kada izađe, da je najvažnije da bude čovjek i ja stojim iza toga. Sino kada su me pitali da li bi promijenio nešto, da li bi vratio godine, ja sam rekao da nikad ne bi vratio i da vjerujem u neku energiju i da vjerujem u svemir. I zaista mogu biti sretan, znate šta mi je najgore, kako vrijeme vratiti, imam 50 godina, nikad u životu nisam bio bolestan, pa Bogu zahvaljivan. I ovom puta, Ava, ti si predivna, ništa se ne može sekirati. Evo, kažete kako je sad, izgleda frizure, šinca, sve najviše. Izgledaš predivno, ja sam pripremio pun kufer tebe dole, sad ćeš dobiti stvari nove, potpuno novu kozmetiku, potpuno nove sandale, prema tome ne izlaziš ti nigdje, iako bi ja volio da ti izađeš, ali danas reakcije u Beogradu su previše dobre, pogotovo i za one emisije, ljudi su vidjeli, ti si jednostavno, ma neću više biti skroman, mogu te nominirat, ali jednostavno si jedina osoba u toj vili koja je solo igračica. Hvala, Ivo, da čujemo što kaže Slavica. Samo bi pozdravio sve cure, stvarno, cure su super, od mace, slađe, ružice. Ali pozdravit ćemo i kasnije. Samo da ne zaboravim. Ali Slavica, da ne zaboravi pitanje. Ja volim ženski rod, ja volim cure i volim da se one bore i njima nikad ne bi nešto zamjerio, ali muški... Pa to je prestrašno koliko ste iskompleksirani, koliko ste puni, koliko vam je ego, pa to prelazi sve mjere i sve granice. Majke mi. Slavice, evo Miloš pita kako su iz Crne Gore. Dobro, deca se javljaju povremeno, ne baš često, nije još nabavila telefon Gorica. Tako da ja ću da zovem na Skype-u, ćemo se čuti. I tako da čujemo se povremeno, ne baš često, ali čujemo se. Dobro su, zdravo su, nemoj da brineš za nas, mi smo svi dobro. Andrija je dobro, ide u banju i tako. Svi smo zdravo i dobro, samo ti budi tu i uživaj, nemoj da se sekira za ništa. Igraj igru, nemoj da ništa, niko ti ništa neće zameriti. Budi tu, si došao da se igraš. Igraj se, nemoj da sediš samo. Svi se smeju kad ti igraš. E, jel si narodu zanimljiv? I da kažem, još nešto da kažem. Jele, pozdravio te Slavko i zaboravio si društvo ono iz Novog Beograda. Čućemo šta Miloš ima da kaže. Milane, mnogo radiš, mnogo putuješ. Šta se priča o našim parovima? Ej, pa... Dosta se priča, ja gde god odem, gde god neke novine otvorim da prelistam nešto, da vidim, parovi. Ja zaista nemam toliko vremena da provodim i kad sam kod kuće provodim ga sa bebčetom i gledamo neke crtače ili tako nešto ili neke filmove gledam preko interneta, tako da nisam nešto, ne vrtim kanale, ali da ste gledani, brate, gledani ste svaka čast. Vidim po komentarima mojih ortaka, ljudi, familije, stvarno ste gledani i skidam kapu. Tvoj kolega Nemanja Nikolić je bio kod nas u realitiju.
Jel si se video sa njim? Nismo se sreli, ali pružit ćemo ruku i reći mu svaka ti čast kad ga budem video. Ti za sebe imaš jedno teško takmičenje, prestižno. Da li možeš to da uporediš sa realitijem? Isto je velika konkurencija, stres? Pa vidi, talent show je jedno, Parovi i reality show je nešto sasvim drugo. Znači, sve nosi neku svoju težinu. Ja verujem da je u nekim momentima njima mnogo veći pritisak nego što je bio meni tada kada sam se ja takmičio. Ali opet, ja sam takmičio kroz dve sezone i naučio sam kako taj sistem funkcioniše i šta je potrebno, ali mislim da... Jel imaš savjet neki da im daš kako da im sve ovo prihvate lakše? Da budu što blesavi samo. Samo da budu ljudi vode da gledaju kad se neko blesavi, tako da što budu bili blesavi, bit će gledani. Milane, jel su dovoljno blesavi? Šta govore naslovi po novinama? Pa, jesu dovoljno blesavi, jako su bili zanimljivi poslednji put, poslednje srede, ja mislim, slagaću te, kada su pevali Parovi. Na poslednje žurke. Odlično je bilo, to je baš bilo gledano. I moram reći, pored ovaj pozdrava za sve ukućene, Slađa je oduševila mnoge jer je pokazala da ona ume da peva, iako od prvog dana govori da ona ne zna da peva. Ona sasvim dobro peva i ima pozdrave od svih njenih fanova. Naravno da su zanimljivi Parovi, a nekako pokazali su sad poslednju sredu da ne mora samo svađa da bude epicentar gledanosti i da izaziva toliku gledanost. Jednostavno mogu i neke lepe stvari, kao što je to bilo. Ružica je, na primjer, te večeri dominirala sa igrom Tijana iPhone. Bili su stvarno odlični svi. Milane, kada naši Parovi vide tebe, oni očekuju i pitanja. Da im prenese šta se to spekuliše po portalima, šta je ostalo negde nerazjašnjeno. Hajde da im postavimo neka pitanja i da vidimo šta ima da ti odgovore. Ja ću kasnije preneti pozdrav od svih njihovih fanova, ali postavio bih pitanje, evo, na primjer, Ružici, da objasni njen razgovor sa Tijanom na bazenu, kada je rekla da je sve spremno da unište Matoru, da objasni koja je to strategija i šta je htjela, pošto klip kruži internetom. I pitao bih Gastoza, otkud toliko odjednom njegova prisnost sa Ružicom i sa Tijanom iPhone. Eto, to su odgovore. I naravno, posle ću pozdraviti od fanova svih. Mi se odmah selimo u vilu da čujemo šta ima da kažu Gastos, Tijana, Ružica, kakav pakt to spremaju protiv Matore. Dobro, hajmo Ružice, hajmo Tijana na noge lagane. Evo ja sam prva, pa da pozdravim Ivicu, najvišu studiju i Milana i pozdrav za sve ostale u studiju. Htjela bih samo da prokomentarišem ovo za Jovanu. Meni je ta osoba, evo, ako može kadar na njoj. Guza. Matori još dobro da se... Ružica... I da ste priližili Gastos, da su videli taberu, pa bi ograbili malo 2-3%. Ružica ne primećuje nikakve ovde ni Jovane, niti bilo koga. Niti su mi pala na pamet, ni Jovana, ni bilo koje druge osobe u ovoj vili. Sa Tijanom sam se sprdala to večer na bazenu. U vodi smo imali onaj bohorov od stiropora. Šalile smo se. Niti smo pričala o nekom. Bio je tu posle i Marko, došao Gastos. Tako da, u sred zezanja nemam nameru da pominjem jednu Jovanu stvarno. Što se tiče Gastosa... Gastos i ja smo jednom prilikom u ostavi, dok sam ja čistila, mi se obratio i ja sam rekla, i on je rekao zašto se mi svađamo, ja sam rekla sve dok ti budeš imao nešto protiv mene, ja ću ti uvek odgovoriti i stojim iza toga. Svaki put kada mene neko dira, ja ću uvek odgovoriti i to mnogo gore. Dobro, Milan je rekao da ima neki klip, čula si to. Neka ima, slobodno, neka gledaju što više. Klipovi su za gledanje. Što sam da kažem, a druga stvar, ja nikoga ne želim da napadam, niti koga napadam ovde, dok mene neko prvi ne dira. Tako da sa Gastosom nemam namjera da se svađam ukoliko se on ne svađa sa mnom i to je to. To je sve od pitanja na dva pitanja smo odgovorili. Tijana? Prvo da pozdravim sve u studiju. Veliki pozdrav za Avinog tatu. On je kod je s nama u realitiju. Prosto smo navikli na njega. Veliki pozdrav i za gospođu suprugu Miloševu. Tijana, šta misliš kada bi Avin tata bio ovde? Izvini, samo te pitamo. Kada bi Avin tata bio ovde, da li bi još već išao? Mog specijalnog novinara prekidalo se mi tu pozdravlju. Milane, čao. To je taj osmeh. I pozdrav za voditeljku.
E ovako, što se... Što se tiče, što mi postavljaju pitanje, Ružica i ja smo posle... Molim vas, Ružice, čupo, tišina, da odgovori Tijana na pitanje. Tišina. Posle žurke smo Ružice uletele onako u haljinama u bazen i molile smo produkciju da nam puste muziku i vrištale, molile. Toliko nam je bilo dobro. Došao je Marko, dao mi neke haljine što bi postala njegova administratorka Kaća. Lizali, cijele smo lizali, kao deca smo neka bile jahala, ovaj bohor. Ružica pala, udarila petu, ja se ovde malo posekla. Tako da, nismo što komentarisali smo žurku koliko nam je bilo dobro. Želali smo da nastavimo žurku na bazenu. Možda nisam imala vremena da komentarišem druge učesnike. A što se tiče Nenada, ja Nenada stvarno gotivim. I kad me dira, diram ga, kad me ne dira, super smo. Ja se ovdje ne sviđam ni sa kim, meni je okej, uživam tu i tamo. I eto, zbog mojih fanova osmeh na licu. Priznaj, ko ti je najdraži novinar i kome ovog deš ekskluzive? Da li je to Milan? Joj, to je... Ja u svakoj redakciji imam po jednog omiljenog, ali Milan je ovdje obeležio naše parove i svi ga najviše volimo i volimo njegove patike. I kad izađemo, svi ćemo mu kupiti po jedne patike. Dobro, okej. Okej, hoćemo da čujemo na brzinu i Nenada da odgovoriš na pitanje, pa da čujemo muziku gosta. Je, pozdrav se u studiju. Ovog puta najviše za gospođu Miloševu suprugu. Baš mi je drago što vas vidim. Vašu slatku facu nisam ni mogao da verujem da Miloš fure takve ženske. Stvarno ne mogu da verujem. Preslatki ste. Veliki pozdrav za Ivicu. Evo, učinili smo vam uslugu. Iritiramo Avu. Ona se svađa sa nama, ali ja nikad nisam vređao nešto jače. Ja je tu bockam ovo, čisto onako, ali ja sam nju stvarno neki način gotiv. Ja nju ne mogu da mrzim nikako. Treba zamrzeti, to se zna. Ali je namazana jako i jako pametno radi neke stvari. Milane, ljubite brat. Šta mi radiš, kako su tvoji bate u Vono? Šta radi Instagram i tako i Facebook? Pozdravim fanove. Što se tiče odnosa Ružićinog i Tijaninog, jer istina je kad je Ružica sređivala ostavu, ja sam rekao, evo uzmi ovu žvaku i te žvake da budemo dobri, da se družimo i sve. Ona je lepo rekla ovo što je rekla. Ja i od početka realite nisam znao da ćemo mi opet da se svađamo s obzirom da je na kraju treće sezone rekla kako je drago da sam ja pobedi, tralalala. E onda je čula neke priče koje su izmišljene totalno i dalje tvrdim. Ja sam rekla na finalu to što sam rekla. Da. Sam čula po gradu kako se priča, šta si priča. Dobro, ja ti kažem da to nije istina. I onda je ušla, ja sam ustao da se pozdravim sa njom, ona mi iskulirala i od toga je sve počelo. Znači, ošto nisam ni namjeravao da se svađam sa Ružicom, pogotovo sa starim ljudima. A sa Tijanom je kako dune vetar, uglavnom je ona jako dobra i tako da smo dobri svi. Tića. Pa i ti si. Nenade, vreme da čujem našu muzičku gosta. A nemojte da mi pitate nešto, ja ne mogu da odgovorim zbog pevača. Možeš, ali si... Ajde, molim vas, izvinjavam se Mitroviću, puno pozdrav za njega, ali pustite me da završim, bre, nije u redu. Hvala, znači dobri smo i treba da budemo svi dobri i da izađemo odavde što pre kao ljudi. Doviđenja. Naravno. Sačujemo Milana Mitrovića pa se vraćamo, naravno, u vilu parova. Mario, što je loš glas bije, te je noći tuga nestala, a nevolja zoru čekala. Raspad sistema, takve nigde nema, haos u glavi svima napravi. Kad ona ljubi i ludak poludi, zbog nje se i sam od pameti rastavljam. Raspad sistema, takve
pozdravljam. Nisam siguran da li govorim ili se zaledim kad mi kaže milije. Ove noći opet moja je i dao bih sve da potraje. Raspad sistema takve nigde nema, haos u glavi svima napravi. Stavljam raspad sistema, takve nigde nema, haos u glavi svima napravi. Kad ona ljubi i ludak poludi, zbog nje se i sam od pameti rastavljam. Bravo za Milana. Rekao si da hoćeš neku foru da nabaciš. Evo, 7 sekundi. Znači, mi je bio Milan iz Stara. Priča kaže, saznate ekskluzivo šta se desilo Milanu Mitroviću, a Milu Mitroviću u studiju, brate. Zašto bi vi čitali u novinama ako je čovjek tu? Nek lepo čovjek uzme mikrofon. Da, to i to bi se desilo. I čao, zdravo. I bi... I samo da ga pitam da li mu je stigla majica. Eto. E, ovaj... Milan je uvijek u jednu STP pesma i ja sam se toliko naprosto, kaže Marko, ponedeljkom si pevao, ja mislim, razavalila sam se taj ponedeljk. Što znači da mi treba jednu sredu da dođe, dala? Ma nek dođe jednu sredu, ja sam se to večer razvarila u pesmi toj, da ne kažem kojoj. Ništa, Milane, verujem ti, ti ne bi rekao ništa, ovaj, neku lažu informaciju, nešto, nema potrebe da ti, nema potrebe da komentarišem to, ja tebi verujem, ljubim te, ne dotiče me, ne zanima me, bitno mi je ono što je napolju, ljubi je puno, grli je, reci da je volim, najviše na svetu, moju Milenicu. Puno pozdravljam ženu od Miloša Kolakovića, on je divan jedan čovek, sve najlepše želim i vama, i unucima, i pravunucima, i ćerkama, i Ivice, divan ti je duks. Ok, ajde da budete svi brzi da bi Ava i Miloš imali dosta vremena da se obrate ovaj, svojoj porodici. Vesna? Jelena, pozdrav u studiju. Pozdrav Ivice, dobrodošao. Pozdrav mladom Milanu pevaču i pozdravi dedu, deda Mušu, mog velikog prijatelja. Ljubi ga puno i pozovi da dođu u studio. To je stara garda koja i tekako ima šta da kaže. Slavice, divan ti je čovek. Mnogo divnih priča i preneo mi je ovako vaše vizije i viđenja nas parova dok nije došao. I prosto je bogatstvo imati ga i kao prijatelja. Mislim da ćemo se družiti i da ću vas posjetiti u Mladenovcu. Milane, moj najlepši novinaru. Naravno, tebi uvek ekskluziva i uvek će i biti. I bilo je do sada i tek će biti. Šta, i u ovom broju ima nešto, jel da? Ima, aha, dobro. E, sad moram da ti se žalim. Otkad nam nema Ivane, koju ovim putem puno pozdravljam i ljubim, mnogo nam Ivane nedostaješ, nema ko da nam čita naslove i članke. Tako da, baci, pročitaj neki naslov, neće ti zameriti ono što se tiče nas. Za druge nas ne interesuje. Ajde, ajde. Hvala i ljubim te puno.
Ništa, da pozdravim sve u studiju, veliki pozdrav za Mitrovića, pozdravi djeda i od mene, on je moj iz Nikšića, razgovor. Ivicu, puno da pozdravim Ivice, kapica, čuda, ono ovo, zar što nisi malo toplote donio. Bili smo sad ja i Java zajedno malo do bolnice, pozdravile nas neke bake tamo, čuda. Lom se oko mene i nje tamo napravio. Veliki pozdrav za našu Jelenu voditeljku, veliki pozdrav za Milana, našeg novinara, vi kako je skockan, kao kariran je uvijek, imam dočera, nema. I najveći pozdrav za teta Savku, teta Savka, Slavka. Ja čuvam Miloša, čuvamo ga svi, da sad je dobar. Imam jednu kritiku, voli da pogleda ove žene malo starije ovako, ti se nećeš naljutit. Ne. Malo mu se brk ovako, napodigne mu se malo brk, ali dobro. Marko, nemoj dezinformacije. Mora malo Miloš. Dalibor, ajde brzo pa da se obrate. Šalite ja, gospođo, pozdrav. Pozdrav za Jelu Seković, moju simpatiju, pozdrav za Milana Mitrovića, moj komšiju, znamo se izviđenja. Ako me se sjećaš, pozdrav za Ivicu. Naravno da neću nominovati Avu Karabatića, vas ću nominovati, eto, da čisto vam potvrdim da ne zna koga ću nominovati. Pozdrav za Slavicu, muž vam je predivan, moj drugar. I da li to, Milane Milošević, reklamiraš drugi šov i da li nas napuštaš? To je pitanje za tebe. Ne, Mila nikada napušta Parve. Miloš, da se obratite vi i Ava da se obratite tati. Namazan je, namazan. Miloš, mi čekamo od vaše slavice recept, kako ste rekli, neki da nam napiše za kifrice. Da. Da, sad ću kažem. Da nam ostavi u studiju da možemo da pravimo. Kad bi neš prvi put dolazila, da napišeš recept za kifle i za krofne, ako moši večeras, ako si došla sa Bojanom ili tako, ne znam. Ali uglavnom, ako ne, pošalje vija dana, nije ti daleko Mladenovac. 45 minuta i napiši, to je pravimo ovdje često. Pa napiši ti. Da mi pozdraviš Slavka, zvaću, ja ne mogu da sam zva, ja sam dva put pozdravlja, blok 62 i blok 45, a ne znam kako on nije čuo to. Pozdravio me tvoje površicu sve, i Liju, i Šurnjaju mi, Nenada i pozdravi sve i tako. Drugo, nema što da ti pričam, za mene ne brini. Narav mi, znaš, ne ljuti me niko. Ja nijesam cinkaroš da nekoga govaram, da tračarinka, žena, što me ko ima, ja ću reći tako. Za mene ne brini ništa, vodi računa o djeci i tako. I želim ti sreću. Ajde da Ava, da li istina da juče od silnog uzbuđenja nisi uspio da zagrliš tatu? Ma uspjela sam da zagrlim tatu, ali stvarno još jednom zahvala Happyo su me iznenadili. Tata je ušao tek nakon 2 sata, a ja ću prije tate postaviti Milanu ono pitanje. Milane, kako ti se dopala jučerašnja emisija i kako se tebi dopao duet Omaklo mi se sa Bojanom Bijelićem? A tata, tebi stvarno još jednom se moram zahvaliti što si došao i ne bi se stvarno bazirala na reality, nego da iskoristim ovo malo sad bi te stvarno zagrlila. Ti znaš kakva sam ja i stvarno evo zamoli, ništa mi ne treba, voljela bi sliku s pričesti mene i djeda da mi omogući da držim ispod jastuka, naravno da se vidi da ne piše ništa. Samo slika, ti znaš da meni slike znače kao i ovo. Mnogi su rekli kako ti vjeruješ u svemir, da moj otac nije toliki vjernik kao ja ni moja majka, jer ja prvenstveno vjerujem u Isusa Krista, pa onda u sudbinu, dok on vjeruje u sudbinu. I to smo jučer u emisiji pričali. I nema veze. Ovako da ti kažem, istina je, ja bih voljela, ti sam znaš da bi ja voljela da izađem zbog svega, ali neću da više načimam temu i govorim hoću, jer i ne smijem. Drugo da ti kažem, puno mi pozdravi Suzanu, imaj to na umu. Suzanu, našu prijateljicu u kozmetički salon Thea. Nađite se na kavi. Znaš sve šta ti je, uvozi moje modne agencije u Splitu, provjeri prostor. U Zadru sve vidi sa pročelnicima. Didu iz Ljubi, neka se ne sekira. I još mi nešto poruči. A mami, što da kažem, mama kad se očarčuva, on je oštar ton, fali mi, ne znam, evo, nešto od tebe, nemoj, pustimo sad i ukućane i sve iz srca. I naravno, malo mi za sreću treba i Dubravku, ako sutra budu pisma, da mogu čitat noć, jer to mi puno znači. Zapamti sandalicu kad sam se rodila i ono kad sam bila najljepša beba koju si izgubio u studiju jučer koju si donio, da uzmeš i poneseš naravno za Split. E, Milanu pokaži sliku sa 3 godine za Disneyland kad smo dobili putovanje, kad je već tu, i pitaj za djeda i sliku. Tako da ljudi vide što moj život. Idemo sada gore, mnogo pitanja, mnogo pozdrava. Pa kad je to istina, ja bih ga evo dokaz. Izvolite mi još tamo sekund, idemo gore. Kad bi nešta recept pisa, napravi malo sa džemom koju i ovako da oni vide mustru, ja sam
Neće oni na trafikati. Da pravi malo za produkciju, bar podbije. Jednu 60, 70 komada. Mnogo se zaposlili suprugo. Ajde ti završi. Idemo kod Jelene u studio 1. Jelena, mi smo se ovde raspričali. Odakle svi znaju dedu Milana Mitrovića. Pozdravlja ga Vesna, pozdravlja ga Marko. Deda je ultra popularna ličnost. Deda radi na jednoj televiziji, zato ga svi poznaju i znaju. Ovako je šmeker, znaš, kad ga vidi čovek, rekao bi da je... Milana, jesi ti šmeker na dedu? Pa, ako sam uopšte šmeker, onda moram biti na dedu, nekako drugačije. Omra Golan i njegov deda. Pa, da, taman tako, da. Milane, pitaju parovi kada ćeš da dođeš jednu sredu. Pa vidi, ja se nadam da ću ugrabiti vremena, zato što evo sad onako slažem svoje obaveze kako ću i šta ću, pošto treba da uđem u studiju i da ovaj radim. Pritom snimamo i naš ovu program na drugoj televiziji, tako da ja se nadam da ću ugrabiti vremena, volao bih, evo drago mi je da me pozivaju, da bi volao da me vide tamo i jednom ću doći sigurno. I gasto se zanima šta se to piše u najnovijem broju Stara o tebi. Poneka kupe Star pa neka čitaju. A nekako ćeš ti valjda doturiti nekada ovaj. Znaš šta ovaj... Je smeta mi da dodajete njima unutra ovaj? Pa, nije tu Ivana, ali tu je Bojana, koliko znam... U okviru jedne emisije oni često prelistavaju novine i onda... Tako da, Gastoze, kad budeš prelistavao, vidjet ćeš, evo ja ne smem, Milan me zamolio da ne pričam... Ne bi, da, ne bi da se sad ljutiš na mene, da. Slavice, da li ćete im dati taj recept za krofne i kiflice? Kad budem me drugi put dolazila, doneću, to je sve zapisano u svesci. I tako da ću ja doneti. A šta mislite, ko će znati da napravi to? Da li su naše devojke, pored toga što su lepe i domaćice? Pa ja ću da im napišem, pa sad neka probaju. Jednom ako bace, drugi put će da bi uspu. Evo možda će Ava znati. Ivo, će Ava znati da napravi. Doneću im ja. Ava će, Ava će. Napravit ću ja i doneću, ali je malo teže za transport. A Ružica će napravi i donijeti, je li tako? Vesna je starija i ona zna to da pravi. Ne, vi ćete Slavu. A ja ću napraviti malo za mustru. Slavice, kaže Vesna da vaš Miloš baci malo pogledi na druge žene. Pa i treba. Druge žene. Pa i treba. Nije muškarac ako ne baci. Jel vidite kako je saravna, gospođa? Ja mislim da se Milanova supruga ne bi složila. Ja i moj muž. Moja žena je moderna. Nije muškarac koji ne baci oko. Mora negde da gleda. Evo da date savjet možda evo mladim suprugama. Evo Milan se tek oženio. Pa mladim suprugama da se cene, da se poštuju, da gaje... Da brinu svoju brigu. Da gaje poštovanje, da prema drugom da budu i tako. Da čitaju Star, je li tako? Da se poštuju, da se cene. Apsolutno, tako je. Slažem se vama, dragi gospodin. Milane, želiš da odgovoriš? Gastosu i Ružici da kažeš da nije rekla pravu istinu, to si rekao. Ne, ne, pozdravim Ružicu, ima pozdrav njenih roditelja i sestara koji su sad javili i od hijenica njenih, naravno. Ružica možda nije dobro razumela, nisam ja gledao taj klip, nego klip kruži internetu pa sam ga pogledao jer su slali fanovi u kojem ona Stijanom striktno priča nakon, ja mislim da je bilo nakon Golog života, gde je rekla da je sve ide po planu i da će uništiti maturu. To sam teo da objasni, jer njeni fanovi insistiraju da to objasni. I njeni fanovi, moram reći, da su srećni što se ona druži sa Gastozom. I macini mačići pozdravljaju i žele da se maca trgne malo, da malo više igra i da bude vesela i da bude zanimljiva. Tako da, Ivo, ali imate vi neko pitanje? Za koga? Za Avu? Za Avu ili možda za nekog drugog? Pa ja, evo, nakon 5 mjeseci stvarno ne mogu reći. Skoro sve ljude volim dole u vili i sad kada se je rekla Tijana kao da sam s njima i samo bi rekao Avi da se stvarno ništa ne brine. Mislim, više je glupo je govori da se brine, da se ne brine, predivno on je, vila je predivna. Ima, ako će izaći, izaći, ako to je glupo više govorit. Ti se ništa ne brini, ja sam se već našao danas sa Suzanom, tako da večeras ćemo i Milanu ću dati fotografije, ja ću moj Milan sa ići na piće, tako da ti nema ništa nego da se sređivaš. Ali imate Zmaja nešto da pitate? A Zmaja stvarno volimo, Zmaja stvarno pozdravljam, od prvog dana pokazao se kao pravi prijatelj. Imam da poručim Ružici da se ne sekira, ako se ne bude niko, ako što bi rekao Marić, nećeš se u Beogradu udat. Ružica, ti si rođena za Dalmaciju, ka sirena morska tamo uz more, tako da nemaš problema. Voli ona Hrvatsku primorje. I Tijana isto, svi dođete u Dalmaciju, nema brige. Ava moja, još jednom, meni je ovde super, ništa se ne brini, sve skupa vas još jednom pozdravljam. Evo upravo se malo prijavila i Dubravka, non stop smo u vezi.
Isto tako i Olivera i Brendonovi fanovi, pozdravam ga još jednom. Evo i Milan dogovori, Avid, što se tiče emisije, pitala te Avid. Emisija je bila baš dirljiva i iskrena, kao što se očekio od Ave. Ava je stvarno iskrena osoba, takvu sliku šalje u javnost. I ne bi ona bila tu da nije toliko iskrena, to svakako. Manje više, oni su svi iskreni, ne mogu da glume toliko dana, već koliko meseci. Bila je odlična emisija i svakako svidio mi se njen duet sa Bojanom Bijelićem, to je bilo zapaženo. Ali mi je žao što Gaso Zimaca nisu otpevali ipak nešto. Evo, sad ćemo da... A napolju se šuška da je mu je Zorita zabranila, pa hajde i to da objasni. Hajde, odmah da se predstavimo. Samo bi rekao da super si imitirala i super si taj duet što ste rekli i stvarno sve više pjevaj. Isto tako i Slađa je bila odlična i mogu reći da vam dobro stoji haljina. Slađa je izgledala kao top model. Da, Slađa, potom je izgledala kao Java, budite dvije Ave. Svi vas, stvarno sve vas pozdravljam. Ivo, sad moramo u vilu. Moramo u vilu. Moramo u vilu. Da li možemo da čujemo kakav je to plan Ružica smislila da uništi Matoru? Da li možemo da očekujemo duet Gastos i Maca? Jelena? Da, ajmo Ružice. E, hvala Milane što si mi lepo sad objasnio o čemu se radi. Od reči do reči, to mi je jako bitno jer nikad ne razumijem o čemu se radi detaljno. A inače se radi o tome da ni se Tijana nešto poželjela i da ju Jovana nije nešto prenela. Dakle, ja sam u tom trenutku rekla Tijani da će ju Jovana uništiti svaku njenu vezu, da će se potruditi da uništi svaku vezu, gde je Jovanin, ako je to Jovanin prijatelj, u ovom slučaju jeste, i da će ju uništiti svaki put vezu ako su Jovana i ta osoba prijatelji. Tako da, što se tiče uništenja, samo Jovana može da uništi vezu između Tijane i još jedne osobe i niko drugi. Tako da, što se mene tiče, ja sam svoj deo posla obavila odavno, a što se tiče drugih, ja ipak tu ne bih da se mešam, zna se ovde o čemu se radi, samo mi je draže kada mi se tako objasni detaljnije, onda znam o čemu se radi, jer ne sećam se da sam na bazenu išta pričala, ali posle neke večeri se sećam te rečenice, da ponovim, nije u pitanju da ja nekog uništim, nego da će Jovana uništiti vezu između Tijane i jedne druge osobe koju Jovana zna. Tako da to je to od mene, hvala još jednom i pozdrav za moje roditelje i za sve hijenice koje me pozdravljaju. Hvala ti Milane što mi prenosiš pozdrav. Jovana, ajmo na brzinu, završimo neke kućena koje se nisu... Nema šta da komentarišem, dve drugarice, najbolje. To je to, odjednom se setila o čemu se radi. I to je to. Tako da, eto, nema šta da se tu priča. Zato si juče pevali pesmu Drugarice njih dve zajedno. Da, pa Lažljivice, bravo, baš lepo. Nije bilo posvećeno. Divno, gledaj ovako, Jeco. Drago mi je što se ovo divno... Gledaj, ovde se sada dele ljudi. Na patološka lažo, znači ili lažeš do kraja silovanja, ludila, izmišljenja. Dobije informacije iz poljnog sveta i onda dođe Tijani i kaže e, danas ti neću reći, ali ću ti sutra reći šta imam. Sam ja tu tebi nekad rekla. Evo, samo ću da kažem. Ajde, recite pa da damo reći ljudima koji se nisu obratili. Da ne spalja kameru sa Jovaninog, Moreninog i Vesinog kreveta. Sinoć je uzela informacije od statista, ona je dobila informacije od statista, sinoć sam gledao. Evo ovako, samo da kažem jednu stvar. Da sam ja požalila se Ružici kako me Jovana nervira, jer smo u svađi par dana i bez odreš što mi u svađi može da... Ja ne znam što su se nazvala što posvađale, ali onda su se baš nešto posvađale. Pa to je laž. I da, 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 evo vaka, zbog suncokreta jeste, zbog suncokreta jer me napala, jer me napala svoj pola njen suncokret, pritom nije njen suncokret, ali nebitno. I onda se požalila, pošto ne priča sa njom, može makar da porazgovara ono što je nešto naše i internet može da me podeli. Ružice, ne znam, o čemu se to radi? Samo da mi, Jovane, javimo nešto što komentarišemo, što pričamo. Čekaj, Tijana, koji će mi kažeti, ne znamo čemu se radi. Ja mislim da ne znaš čemu se radi. E, ovako. Ne bih radi, ti znaš koji je sanija. Bila je, bila je sve. Mogu da završim ovdje, ako nije problem. Bila je sreda, bila su u bazenu i jedne, u sredi nisu čekali, stigla do bazena. Ja sam prokomentarisala kako Jovana mi se ne obraća i ne prenosi mi to. I onda je Ružica na to prokomentarisala. A Ružica je nije prva usta stavila ni jednom. I to je to. Okej, selimo se u studiju 1 gde nas čeka Milan Mitrović da vas obrade još jednom dobrom pesmom.
Na lošem sam glasu u ovom gradu, zato ne marim. Zaveo sam tebe tako mladu i s tobom bi da ostarim. I zato ne slušaj ti šta pričaju ljudi. Ako laže mala, neka mi se sudi. Neki ukućeni se nisu obratili. Mara, Anđela, Bumbar i Morena, hajmo na brzinu i Gastus i Brendon su ostali dužni odgovor u Studiju 1. I Maca. Ja ne moram i da odgovaram, očigledno nisam bitna, tako da ustajem sa stola. Maco, čao, prijatno. Maro, Maro, čao, Pitar. Čao svima, čao svima u studio. Čao Milanu i Stara. Sveđam što se vraćam. Dobrim odnosima vratio sa mojom rola porodicom. Ljubim vas sve, večeras neočekivan potez, sve ću lepo objasniti, pazite se. Pozdravim i ljubav moju. Samo sekund da pozdravim gospodina Ivicu, da kažem da je ovo stvarno okej. Ja i ona se svađamo, jeste ono malo histerično, ali to je uglavnom oko plišenih igračaka kojih je pun krevet, tako da ja nju podržavam i bilo bi mi baš žao da izađe iz kuće i ne verujem da će izlaziti. Mogu da je nominuju kao što mene nominuju, ali mi smo tu. Dobro, vi imate svakako i zajedničku Facebook stranicu. Opet? Ma nebitno to. Čuti ti nikdo ništa nije pitao. Pozdrav za Miloševu suprugu, stvarno divna gospođa. Poslala nam je dosta pozitivne energije ovde. Pozdrav za Jelenu voditeljku, Milana pevača. I pozdrav za Milana novinara, iako je novinar. Ok, ajmo ovako, malo imamo vremena. Morena, Anđela, Maro, Bumbar, da se vi obratite.
Pa eto, ja pozdravljam sve gledatelje, pozdravljam sve u studiju, posebno Milana novinara. I da prokomentiram vezano da budu kamere vraćane na krevet od Vesne, mene i Matore, ja apeliram na to. I da sve kamere budu uperene u nas 24 sata. Već je. Ja sam dobro zadovoljna. Hvala. Samo još noćni i bit će sve rano. Veliki pozdrav za sve u studiju. Po meni je jasno. Ako ja vas ispoštujem, možete i vi me. Samo pričaj. Veliki pozdrav za sve u studiju, posebno za Avinog tatu. Ava je super. Isto pozdrav za sve moje na stranici Mara Kockica, Rosku, Nevenu, Aleksandru, Nemanju, Milana, tatu i baku. Sve vas volim. Ćao. Maro, Anđela. Moramo da evo dok se Anđela kažemo. Anđela i Ava su nam tu glavne u kuhinji. I Morena kao podrška. Bogu, Anđela je glavna u svemu, ne samo u kuhinji. Tijena mesi sa nama kao i ovaj koji se zove Ruška. Mesiš tića. Ne bih da se tučem za riječ, niti da glave kidam. Ja ću kratko, kao i uvek. Pozdrav za sve u studiju. Najveći pozdrav na Avinom tati, poznavam ga. I Milančetu veliki pozdrav. I moje sestri, moje mami, ja jedva ne čekam subotu, meni svakako ne stižu pisma, pa ne stižu, tako da se nemam čemu radovat. Više se radujem tome što ćemo kuhat nego poštaru i to je to. Evo ja ću pokušati da budem što kraći. Veliki pozdrav za sve u studiju. Posebno stavljam akcent na Miloševu gospođu. Ljubim vas puno. Miloš je divan čovek. Puno vas pozdravljam i evo samo bih hteo da pitam Milana i Stara kako je on video Bumbara kao novog lika u kući, ako možda mi odgovori. Toliko mene, čao. Hvala, Nena, da odgovoriš. Pa ništa, Milane, nema šta da se šuška. Zorica i Bojana, to je Zoričina, je bila ideja da Mace i ja otpevamo nešto, zato što smo imali onih 2,5 sata freestyla, bukvalno. Ja sam, naravno, pristao na prvu, Maca takođe. E onda se nešto desilo tu na fotelji i Maca je odustala u zadnjem trenutku, što nije uopšte profesionalno. Tako da ja kapiram ako jednog da kluba poželi meni i Macu u istom klubu i sad imamo duet. Ona bi zbog te njenog nekog šatro ponosa koji uopšte nema, niti postoji, ne bi dobila svoju gažu i nikad ne bi se vratila u taj klub. Ja pokušavam da ostane profesionalac u svemu. I hoću da me tako ljudi znaju i da me tako ljudi cene. Milane, jel me slušaš? Još jedan da kažem. Lažeš. Zorica kriva ili nije? Zorica uopšte nije kriva, Bojan uopšte nije kriva. Njihova ideja je bila prvenstveno Zoričina. To je to. Maci ispala neprofesionalac, a ja sam imao dobru volju da zabavim ove ljude, moje i njene fanove, a i ne samo naša, nego ceo auditorijum koji nas prati. E, hvala. Ava, Miloše, hoćeš ti još za jednom da se obratite? Ja nije, samo ženi da ne te. Volim te, reći je volim. Slavica, nemoj da zameriš ovoj omladini što te niko ne pozdravi. To su iz kuće donijeli. Ja ne mogu ja da ih vas pitam i tako. Uglavnom, ja ne vrijedam nikoga. Jesu, Miloše, svi su pozdravili. Svi su pozdravili vašu suprugu, niste čuli. Svi samo imamo kao specijalno. Ja ću još jednom, naravno, sve pozdraviti. Milane, divno pjevaš. Milane, njega sam najmanje pozdravila Mitrovića. Molim te, smiri ih, samo završno. Izvini, Brenda ne pozovi Macu. Zaboravila sam da puno pozdraviš Marina Terezu. I učaj kad si mi pit, molim te, molim te, molim te. Tišina da se Ava obrati, tišina. Molim te, pa te vam molim. Duet sa Milanom. Tišina. Ja te molim, neću kažem te ukućanima, ja te molim da Marinu rečeš da uzmeš i da rezerviraš karte za evropsko prvenstvo. Ja se nadam, znači Marino, ćemo u Francuskoj, to mi je bitno. Sve mi puno izljubi i pozdravi. Hvala ti što ste došao, žao mi je što nećemo biti skupa na Valentinovo u nedjelju. I opet ću te zamolit po 500. put da, naravno, razgovaraš za sliku sa djedom, jer stvarno mi znači kao i ovo da imam ispod jastuka. Takva sam i ne znam, volim vas, ne volim te najviše na svijetu. Što da ti kažem? Znaš sve, cijeli Split i sve. Milane, pozdravi Milenu puno! Ljubim te! Ej, Ivo, pozdrav! Deca Goran,
mu treba. Pozdrav Slavice, drugor, snajko. Šta je problem s Macom? I za macanje u krevetu, nego treba da dođe lepo ovde da se promoviše za parenje, s obzirom da je februar mesec, ona se zavukla u krevet i neće ti sad. Brendo, ne, nećemo tako. Ukućeni, pozdravljamo vas sve, selimo se u Studio 1, a naravno vi ostanite uz kanal televizije Happy. Pozdrav iz Jule Parova. Jelena, tamo smo mislili da nećemo moći da dođemo do reči i da vam se obratimo još jednom. Moji gosti su nestrpljivi. Evo Milan prvi. Milane... Pa nisam nestrpljiv, nego jednostavno ja moram da pozdravim. Fanovi su sve žustri, sve su ažurniji na društvenim mrežama. Čija fan grupa raste? Ko ima sve više i više fanova? Znaš kako, Burazengije su najbrojnije, naravno, zbog njegovog YouTube kanala. I Gasuz ima veliku podršku Burazengije, zatim su tu Macini Mačići koji je podržavaju u bilo čemu, bilo kakvom njenom nastupu ili istupu. Maca im je favorit i to će ostati tako do kraja. Oni se ljute što ona kaže da ide do trećeg mesta, oni žele da ona govori da ide do prvog mesta. Tu su Svarog, Željkovi, razni fanovi, Ava Karabatić, Brendonovi pingvini s Madagaskara i ostali njegovi mrdonizatori. Zatim Matorini fanovi, fanovi Morene, takođe ima svoje fanove, Slađini. Svi su jake, ali meni je zanimljivo da mi se javila mama od Bumbara, koji je jako zanimljiv i interesantan, ali mislim da on neće ispasti. I njegove čerke... Čerka, ja mislim da ima jako veliku podršku i aktivni su svi na Facebooku. Miljanini fanovi su sve, evo oni rastu, oni su sve, sve ih više ima. Zmajevi, Zmajeva garda, Vesna Rivas i njeni fanovi. Pa svi imaju fanove. Jeste, svi. Zorica Dukić takođe ima fanove. Mislim, sve što više ima scena oko nje, da ona ima sve više fanova. Napolju, bez obzira da li podržavaju Burazengi ili ne. To samo govori koliko smo mi gledani, koliko oni treba pametno da iskoriste ovaj medijski prostor. Jeste, cele garniture Zvezda Granda. Ti si, osim što si pevač, postao i voditelj. Tako je, da. Pa radio sam ja svašta. Lepo je meni na televiziji, znaš. A kakav si odnos sve vreme imao sa novinama? Evo, Milan njima tu svakodnevno daje i kritike i usmerava ih. Pa ne, generalno sa svim tabloidima ja sarađujem ekstra. Nikom ne odbijam pozive, kogod me zove, ja mu kažem ono što na umu, to na drumu, tako da ja sa tim nemam problem. Evo, Milan zna ovo što toga tiče. Nemam ja problem da kažem ono što zaista jeste. Nekad oni malo prenesu to. Ali se ne ljutiš nikad. Ali njegova supruga je moderna. Ništa ne uzima za zlo. Ajde, razumijem i to. Sve je to showbiz. Ali koliko su oni zadirali u tvoju privatnost da ti to nisi žela? Pa, više su zadirali kada je sve to krenulo u privatnost negde moje porodice i više su htjeli da se bave sa tim, pa onda sa mnom, da ono kao pikanterije te da tražu, nisu imali šta da nađu, ja sam ja to onako vešto, već javno govorio iskreno, tako da nije tu bilo nikakvih problema. Nikada zaista nisam imao neku lošu saradnju sa Sedmom silom. Nećemo Gastusu i dalje reći o čemu se to pišu najnovijem staru i šta je to Milan Mitrović radio. Tako je. Ivo, evo Avi da se... Ja bih samo rekao da je mama poručila, gledala je sinoć emisiju, da je bilo predivno, premotivno i još jedno, stvarno, ta emisija nam puno znači. Zahvaljujem se Happy televiziji da je dovela Dašak Dalmacije u središte Beograda, Srbije i mogu vam kazati da sam na to jako, jako ponosan i da se stvarno, Ava, ništa ne brineš. Eto, dok si ti dole, ja dolazim u Beograd, sad ću lipo večeras malo van i šetat, uživat. Tako da meni u biti i paše da si ti u vili, pa ću ja šeće. Sigurni ste da je na sigurnom. Ivo, hvala i vama što ste bili dobri domaćini. Još jedno, stvarno pozdravljam sve ukućane, Macu, koga već nisam još dođe. I Marka da pozdravimo. Jako mi se sviđa, vidim da je dobar, jako mi se sviđa ovi novi Bumbar. I Mara, i Miloš. Stvarno, super, super, super. Eto, Ava, volim te, nemoj se sekiraj, Dida te pozdravlja. I još jednom svima, Dalmatinka moja. Da pozdravim sve koji nas gledaju, da pozdravim moga brata, moju snaju, moju sestru Ramaltu, da pozdravim moju čerku, moju Milina. Pozdravim se Čupu od njegovih Čupovaca, možda. I Čupu i... Na naslovnoj strani Stara. Pogledajte kako bi se lepo uklopio ovdje. Hvala vam što ste bili moji gosti. Neka se igra, ja što da kažem, neka se igra, došao je da se igra, nije došao u crku, da se moli. Sve je ovo jedna velika igra, zato smo najgledaniji, jer imamo najbolje igrače. Tako je, Jelena. I hvala vam, ovde u studiju pozdravljam i sve.
Sve koji nas gledaju. Hvala što ste pratili ovu emisiju. Ostanite na kanalu Happy Televizije, sledi kviz Kolo sreće, a zatim i nominacije. Prijatno. Čitajte.